Nakon usvajanja dnevnog reda 59. sednice Skupštine opštine u celini, predlog odluke o projekcijama za realizaciju budžeta opštine Paraćin u delu planiranih prihoda i rashoda za usluge socijalne zaštite za 2023. godinu u okviru prve tačke obrazložila je Jasmina Vidović, načelnica Odeljenja za javne službe i društvene delatnosti. Ovom odlukom utvrđuju se prioritetne usluge socijalne zaštite opštine Paraćin, koje će se finansirati iz namenskog transfera i izvornih prihoda jedinice lokalne samouprave u tekućoj godini i to: pomoć u kući za starije osobe i lični pratilac deteta, odnosno usluge za kojim je utvrđena velika potreba na nivou u našoj opštini. Ugovorom o namenskim transferima za 2023. godinu sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja, opštini Paraćin je opredeljeno 5.125.766 dinara. A uredbom o namenskim transferima u socijalnoj zaštiti definisana je minimalna visina učešća jedinice lokalne samouprave, što u našem slučaju za treću grupu razvijenosti opština iznosi najmanje 10%. Opština je obezbedila 6.100.000 dinara, odnosno mnogo veće učešće kako bi obezbedila sufinansiranje obe navedene usluge, a pod uslovima i na način utvrđen Zakonom o socijalnoj zaštiti, Zakonom o javnim nabavkama, Uredbom o namenskim transferima u socijalnoj zaštiti i Ugovorom o namenskim transferima za 2023. godinu. Za reč se javio Dragan Mitić, šef odborničke grupe Svi za Paraćin. Pa sad radimo ono što pričamo svih ovih godina i sve ovo vreme, a to je da smo sve ugrožene grupe, ljude koji se muče, najsiromašnije, oštetili zato što smo iz Centra za socijalni rad sve pare povukli za prevoz i dali najbogatijim građanima. Znači, ono što smo uzeli od najsiromašnijih, najugroženijih, dali smo najbogatijima. I to je ono što pričamo već ovde godinama i vi na to ne obraćate pažnju. Evo sad ovde imamo jednu malu ispravku koju u svakom slučaju pozdravljamo. Međutim, to je ono samo kap u moru, gde sve i od kome su sve uzete pare, od, kažem, tih unesrećenih, ugroženih, siromašnih i dato najbogatijima u ovom gradu. Ono što takođe imam primetbu, to je da opet, bez obzira što je to stvar kao projekcija budžeta, opet nemamo nikog iz Centra za socijalni rad. Ja imam informaciju da prošli put, pošto sam ja ovde intervenisao, zato što ovde nikad nismo uspeli da vidimo direktora Centra za socijalni rad, da nam ona kaže neku svoju viziju. Nevezano za tačku dnevnog reda, Mitić je rekao i sledeće. Poenta je u tome, gospođo, što smo mi traži od Ministarstva financija pre 6-7 godina da se taj iznos poveća na 25.000 i oni su rekli da je to sve zamrznuto. Ono što se desilo ovih dana da je u Beogradu to povećeno drastično, 2,5 puta, i ono što ja tražim od vas u ime odbornika, mislim da u ime svih odbornika, a to ne tiče se novca, nego se tiče poštovanja, da vi zahtevate, da zovete sastanak, da pozovete načelnika budžeta i da tražite od njega da se ti iznosi naknade odbornika u smislu poštovanja ovog doma i ove skupštine izjednače sa odbornicima u beogradskim opštinama i u gradu Beogradu. Ne vidim da su oni tamo nešto ni lepši, ni pametniji, ni da rade nešto odgovornije od nas. U raspravu su uključio Miloš Đokić, zamenik predsednice skupštine. Ponovo imamo na dnevnom redu politikanstvo od strane gospodina Mitića i ponovo imamo nerazumevanje stvari. Dakle, Centar za socijalni rad, što se tiče ove tačke dnevnog reda, odnosno pružanja pomoću u kući i usluge ličnog pratioca deteta, je samo jedna vrsta podrške i jedna vrsta, da kažem, baze podataka, gde se ljudi kojima je ova usluga potrebna javljaju i nakon toga ovu uslugu dobijaju. Sve ostalo ide preko same opštine, odnosno preko opštinske uprave. Dakle, apsolutno, iz tog razloga nije potrebno da danas imamo izvestioci Centra za socijalni rad, jer je opština ta koja raspisuje javnu nabavku nakon što danas usvojimo ovu odluku, i opština je ta koja, dakle, preko koje se angažuje licencirana agencija koja nakon toga kao treće lice pruža ove usluge.
Dakle, ona dobija od Centra za socijalni rad podatke kome su usluge potrebne, ali Centar za socijalni rad direktno nije uključen i nije on pružalac ovih usluga. Ni pomoć u kući, ni ličnog pratioca deteta. Što se tiče ostalih stvari, pričali ste apsolutno mimo dnevnog reda, zato vas je predsednica upozoravala, ali dobro, ona vodi sednicu. Dakle, što se tiče odbornika i njihovih naknada, pa znate, da ste nam budžet ostavili u malo boljem stanju, možda bismo i tražili da podignu te naknade. Ja ne znam kako, prosto kako vas nije sramota da izađete da tražite da se podignu naknade. Meni to malo nije jasno, razumete? Znači, treba da vas bude sramota što tražite podizanje naknada, a pritom znate u kakvom ste stanju ostavili budžet. Pa vi ulazna vrata na opštinu niste mogli da zamenite. Ljudi, metalna vrata 20 godina, kao na ulazu štalu, ne daj Bože. Znači, to su neke stvari koje ste ostavili, to je samo jedan od primera, da ne pričamo o ostalim stvarima, tako da ne, mislim da najmanje vi imate pravo da zahtevate povećanje naknade. Usledila replika. Dotični gospodin o onome što ovde govori, on ni o čemu nema pojma i to nije problem, nije to prvi put. Ono, zašto se služite takvim jezikom, nema pojma, pričate... A šta je on rekao meni? Šta vam je rekao? On meni rekao, sram te bilo, kako te nije sramota. Pa kako vas nije sramota da tražite? Vidite ovako. Čoveka koji dođe i priča sa mnom na sednici o fudbalu, a dok su njegovi drugari igrali fudbalom, preskakao Lastih, to je isto kao kad bi došao ovde neki profesor nuklearne fizike i držao o nečemu predavanje, ja govorio o tome, pa onda tamo kažu kako sam ja zadnji put izašao sa sednice, zato što, valjda sam se uplašio, nisam hteo s njim da diskutujem. Vidite ovako, ja sa vama ne mogu da diskutujem, iz jednostavnog razloga što vi ni u jednoj temi ne znate ništa. I ako hoćete moj dobar savet, to je ovako, da naredna dva meseca, da biste postali adekvatan sagovornik, morat ćete da odete jedno dva meseca u IKP, pa da tamo provedete vreme 10 dana u službi za naplatu, 10 dana u finansijsku službu, 10 dana u zelenilu, 10 dana, šta znam, u parking servisu, pa onda da zamolite Slobu Jankovića da spusti 10 dana u trezor, pa da, i tako dalje, i tako dalje. Jer ono što vi radite, vi ste, ja s vama više nikad neću diskutovati ni o čemu, jer vi ste na nivou, mislim, ja ovde kad se obraćam se nekim ozbiljnim ljudima, vidim tu doktora, vidim gospođa Radojka je tu, vidim Andriju, vidim ozbiljne ljude, još drugu doktorku. A koje to ponašanje, pričate za govornicom i držite mobilni telefon? To... Pa ne, vrlo je važno da se čuje. Svaka čas kako poštujete odbornike. Niko se više nije javio za reč, pa je rasprava zaključena. Skupštinska većina izglasala je predlog i donela pomenutu odluku. U nastavku sednice razmatrana je informacija o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća čiji osnivač opština Paraćin za period januar-mart ove godine sa izveštajima javno-komunalnog preduzeća Crnica i poslovnog centra. Javno-komunalno preduzeće Crnica Paraćin dostavilo je izveštaj o realizaciji godišnjeg programa poslovanja za period od 1.1. do 31.3.2023. godine posle izvršene statusne promene pripajanja JKP Paraćin i JP Vodovod Paraćin i JP Direkciji za izgradnju opštine Paraćin, koja je promenila poslovno ime, sedište, delatnost i sada posluje pod poslovnim imenom Javno-komunalno preduzeće Crnica Paraćin. Takođe, javno preduzeće poslovni centar dostavilo je izveštaj o realizaciji godišnjeg programa poslovanja za posmrtni period u propisanom roku i na propisanim obrascima. Na osnovu dostavljenih izveštaja izrađena je informacija o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja preduzeća u posmatranom periodu od 1.1. do 31.3.2023. godine sa opisom zaključnih razmatranja. Počećemo od većeg preduzeća, od JKP Crnica Paraćin. U periodu, znači u posmatranom periodu, preduzeće je realizovalo poslovne aktivnosti u manjem obimu od plana, kako zbog nepovoljnih vremenskih uslova, odnosno zbog početka građevinske sezone, tako i zbog uspostavljanja nove organizacione strukture poslovanja i perioda uhodavanja. Pun kapacitet rada preduzeća očekuje se u drugom i trećem kvartalu. Preduzeće JKP Crnica Paraćin u ovom periodu ostvarilo dobitak u iznosu od 10.323.000 dinara.
Preduzeće je u ovom periodu realizovalo poslovne prihode i poslovne rashode na nivou od 53% u odnosu na planirane za ovaj izveštajni period, dok su ukupni prihodi realizovani u visini od 55%, a ukupni rashodi u visini od 54% od plana za ovaj period. Zaključna razmatranja. Javno-komunalno preduzeće Crnica Paraćin posle izvršene statusne promene pripajanja javno-komunalnog preduzeća Paraćin i javnog preduzeća za vodovod i kanalizaciju Vodovod Paraćin od 5.1.2023. godine posluju u skladu sa usvojenim prvom izmenom i dopunom programa poslovanja sa finansijskim planom za 2023. godinu javno-komunalnog preduzeća Crnica Paraćin. U uslovima nove organizacione strukture i perioda uhodavanja, kao i početka građevinske sezone, preduzeće je ostvarilo nedovoljnu realizaciju planiranog fizičkog obima poslovanja i nisku realizaciju kako poslovnih prihoda, tako i poslovnih rashoda. Najveći izazov je bilo izmirenje preuzetih obaveza prema dobavljačima iz 2022. godine. Preduzeće u posmatranom periodu je ostvarilo dobitak u iznosu od 10 323 000 dinara, sada redovno izmiruje svoje obaveze i očekuje veću realizaciju poslovnih aktivnosti u građevinskoj sezoni. Problem nedostatka radne snage pokušava da se reši dostavljanjem zahteva za saglasnost nadležnoj komisiji za davanje saglasnosti za novo zapošljavanje. Prelazimo na javno preduzeće Poslovni centar. Kod bilansa uspeha možemo da konstatujemo da je ovo javno preduzeće u izveštajnom periodu ostvarilo dobitak u odnosu od 665 hiljada dinara. Ono je realizovalo poslovne prihode na nivou od 81% u odnosu na plan, od toga prihodi od prodaje proizvoda i usluga čine 48%, a prihodi od subvencija 52%. Kod pozicije poslovnih rashoda realizovano je 63% u odnosu na plan, ukupni rashodi realizovani su 70% u odnosu na plan za ovaj period i najveći uticaj na rashode preduzeća imaju troškovi zarada. Prekoračenje finansijskih rashoda od 149% odnosi se na rashode po kreditima. Vidovićeva je između ostalog napomenula da su oba preduzeća u izveštajnom periodu ostvarila dobitak te da redovno izmiruju svoje kreditne obaveze. U JKP Crnica potrebno je nastaviti angažovanje u cilju uhodavanja poslovanja u uslovima nove organizacione strukture i preduzimati mere za efikasniju naplatu potraživanja od kupaca, uz intenziviranje poslovnih aktivnosti kod oba javna preduzeća. Diskusija o ovoj temi nije izostala. Prvo što želim da kažem, to je da je ovaj kvartalni izveštaj najneuredniji i tehnički, da ne kažem zanatski, najlošiji izveštaj, kažem pre svega kako je tehnički urađen, koji je ikad ušao u ovu skupštinu zadnjih, pa od 92. godine, koliko se ja sećam. Ovde ima toliko haosa, ovde ima toliko nepreciznosti, ovde ima toliko cifara gde na jednoj strani imamo jedne brojke, na drugoj strani druge brojke, da je to neverovatno. Zašto samo 29%? Realizovanih prihoda iz budžeta. Gde je Slobo Janković da kaže što vam zakinuo 71%? Ajde da kažemo par procenata tamo ovamo, ali 70% vam zakinuo. Zašto se to dešava? Kaže se dalje da imate 290.514.924,47 dinara ukupno kreditno zaduženje. U bilansu stanja, vidjet ćete da ta cifra nije ta cifra. Ali, ok, toliko. Kaže se dalje, preduzeće u navedenom periodu nije imalo realizaciju investicija. Znači, ništa niste vi radili zadnja tri meseca, nikakvu investiciju, šta ste radili, Bog sam zna. Dalje kažete, preduzeće redovno izmiruje obaveze prema dobavljačima, a one na kraju ovog perioda tromesečnog iznose preko 50 miliona. Znači imate 50 miliona obaveza i kažete da izmirujete obaveze redovno. Gledam bilans stanja. Kaže potraživanja od kupaca 134.144.000 dinara. A na strani 13 kaže potraživanja 400 miliona. A šta su potraživanja? 434. Znači u bilansu stanja imate da imate potraživanja 134.000.000, na strani 13 kažete da imate potraživanja 400 miliona. Rekli ste prihodi iz budžeta realizovani 29%, tačno. To su ugovori, na primjer, kojima zelenilo, čistoća, prva tri meseca su u pitanju kada bukvalno nemate ni košenja trave, ni pranje ulica. Gospodine, pol vama ni upadu u reč, pustite.
Nema veze. Onda ste spomenuli subvencije, toliko o tome. Znači, subvencije su totalno nešto drugo. Nisu dakle, direkt prihod iz budžeta na osnovu ugovora sa upravom za investicije ili sa nekom drugom upravom, nego su subvencije, znači, isključivo za kredit za led rasvetu. Znači, i one su realizovane. Jesu iz budžeta, ali, znači, nisu prihodi, da kažem, te namene. Što se tiče kredita, tu treba samo da razvrstate dugoročne i kratkoročne kredite, vidjet ćete da se sve gađa u dinar. Šta imamo dalje? Što se tiče zaposlenih, mi trenutno imamo 155 zaposlenih i jeste tačno da imamo manjih zaposlenih. Naprimjer, 2013. godine sva tri javna preduzeća su imali ukupno 243 radnika. Preko agencije nemamo ni jednog radnika. Nemamo ni leasing radne snage. Vi to jako vešto radite. Vi s jedne strane spomenete gorivo, a onda na drugoj strani spomenete troškove energije. Ponavljam, troškove energije znači obuhvataju i troškove električne energije i troškove... I troškovi za prvo tromesečje iznose 10 miliona. Uzmite vi. Dobro. Znači i električne i sveke druge neke. I to mogu 10 miliona od planiranih 106. I to mogu da vam obrazložim. Ovako, prvo potrošnja struje što se tiče na primjer radova koji se izvode, mislim poslova koji su vezani za vodovod i kanalizaciju su u tom periodu, u tom kvartalu, da kažem najmanje. Ne rade bunari, ima dovoljno vode sa znači sa izvorišta Sveta Petke, na primjer. Tako da bunari nisu potrebni. Samim tim računi za struju su manji po 1,5 do 2 miliona dinara. Jer je manje potrošnja vode, manje sve. Po okončanju rasprave, Skupština je donela rešenje o osvajanju informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća čiji je osnivač opštine Paraćin za prva tri meseca ove godine sa izveštajima o poslovanju dva preduzeća JKP Crnica i Poslovni centar. O naredne tri tačke dnevnog reda, koje su se sve odnosile na istorijski arhiv Srednje Pomoravlje, izvestio Milan Jakovljević, direktor ove ustanove. Možete iz izveštaja da vidite da se broj imalaca i stvaralaca arhivske građe na nivou Pomoravskog okruga višestruko uvećao, a tu najveći broj imalaca i stvaralaca arhivske građe potiče najviše, znači možemo da kažemo 80% iz Jagodine i iz Paraćina. Mi smo regionalna ustanova, imamo 20 zaposlenih, osnivač nam je Jagodina koja isplaćuje lične dohotke i jedan deo troškova. Ove dotacije koje daju ostale opštine su vezana za plaćanje ostalog dela troškova, nabavku opreme i programske aktivnosti. Odbornici su bez dalje rasprave usvojili prošlogodišnji izveštaj o radu i program za ovu godinu Istorijskog arhiva, a predlog ugovora o njegovom finansiranju je dobio saglasnost. Usledila je objedinjena rasprava o tačkama koje su se odnosile na oblast izbora i imenovanja. Mi smo na prošloj sednici Skupštine i opštine doneli odluku o utvrđivanju, evo, ta odluka je ovde, o utvrđivanju radno-pravnog statusa člana opštinskog veća Dejana Nešića. I kaže, utvrđuje se da će Dejan Nešić, član opštinskog veća Paraćin, ovu funkciju vršiti van radnog odnosa. To ste rekli pre dve nedelje, ja se obradujem, ok, uštedu u budžetu, čovjek će da radi nešto drugo, uštedu u budžetu neće. Gle čuda, prošlo dve nedelje, mi danas usvajamo odluku o utvrđivanju radno-pravnog statusa, pa ovde, ajde, da prihvatimo da je greška, da nije Ivan Stojanović, nego je Dejan Nešić, kaže, utvrđuje se da će Dejan Nešić, član opštinskog veća, funkciju vršiti na stalnom radu. Pa čekaj, na što to liči? Mislim, šta pravite od nas ovde, aman ljudi? Pre dve nedelje ste rekli da ajde glasajte da on ne bude u stalnom radu. Mi uzmemo, ajde glasamo. Pa niste glasali. Da ne bude u stalnom radu. Danas izglasano je, da li smo mi glasali, to je moja stvar, da možete da utičete na to kako ću ja da glasam. Danas kažete, e, znaš šta, šalili smo se. On će da budu u stalnom radu. Što je se dobro pokazao? Jer opet pričamo o onim dnevnicama, pošto je on zadužen za prosvetu. Još deca, imamo više prvaka Srbije.
unazad meseci i po dana, ta deca tamo još nisu dobila 400 dinara dnevnicu. 400 dinara nisu dobila dnevnicu, a njega sad vraćamo na isti taj, kako se zove, status i zašto li uopšte, mislim, to radimo. Opet idete. Gospodine Mitiću, opet idete. Pa čujemo, pa dobro, pa pustio sam. Pa znamo taj scenario vaš. Vaš scenario. Pustio sam vas. To ste hteli malo pre. Da, to ste vi. Nije moj glas. Ne, ne. Pa što opet ide? Tražite povećanje sednice, po sednici natrag i napuštate sednicu. Evo ja ću ispoštujem 3 minuta. Neću kao vi. Evo, sedite slobodno. Mama, kad nešto naučite, mogu da razpravite. Ne, toliko. Vi ne poštujete prvo ovu instituciju. Pobeže čovjek, tata. Neverovatno. Ispriča šta ima pa ide. Ajde. Evo da završavamo, znači čovjek ima pravo da menja radno-pravni status, podno je zahtev, odbor je uputio to skupštini, znači tu ničeg spornog nema, to što on ponovo pokušava ovde da zamajava javnosti, vrlo on to dobro zna, to je to, on to jako dobro zna, ali dobro, eto, nema veze, neka se bavi on tricama i kućinama, mi nastavljamo dalje da radimo, zahvaljujem. Skupština je zatim glasovima svih prisutnih odbornika donela rešenje o imenovanju člana Upravnog odbora turističke organizacije, rešenje o razrešenju i imenovanju člana Nadzornog odbora Sportsko-rekreacionog centra 7. jul, kao i rešenje o utvrđivanju radnopravnog statusa Dejanu Nešiću, članu opštinskog veća. Ovim je sednica završena.